Samo jedno pitanje za vas koji ste poduzetnike. Ako jedan dan ne dođete na posao, da li vaš posao još funkcionira? Još, ok. Ako tjedan dana ne dođete na posao, da li vaš posao još funkcionira i donosi prihode? Ako vas mjesec dana nije na poslu, ono, nema vas. Nema vas na telefonu, nema vas nigdje. Da li vaš posao još funkcionira i donosi prihode? Ajde, dižite ruke ako nekome funkcionira. Vama još funkcionira? Vama? Ne, većini ljudi ne funkcionira. Šta ako vas nema jednu godinu dana? Onda samo nešto zapamtite. Meni je teško to da kažem, ali vi nemate biznis. Vi imate samo, kako se kaže, vi ste zaposleni kod sebe.